Novosadsku kritičnu masu u avgustu, koja će biti održana narednog petka, biciklisti posvećuju izmenama zakona o bezbednosti saobraćaja. Prema Novosadskoj biciklističkoj inicijativi, predložene izmene zakona su propuštena prilika za povećanje bezbednosti biciklista, dok se za trotinete uvode destimulišuća rešenja. Biciklisti očekuju da će situacija postati još gore i da će, pored destimulisanja korišćenja lakih električnih vozila, morati da se bore protiv uvođenja loših rešenja i za bicikliste. Kritična masa se održava 25. avgusta sa početkom u 17:00 iz Limanskog parka i grupna je biciklistička vožnja koja proteklih 10 godina okuplja novosadske gradske bicikliste, čiji se broj zvanično procenjuje na gotovo 40.000 redovnih biciklista.